Zdravo svima, Vladiminator ovdje i dobrodošli u novu epizodu Terarije. U prošloj epizodi napravili smo ovu lepu kućicu, dobili smo ovu lepu mačetu i sakupljali bundeve na sve strane. Tako da krećemo sada u pećinu! Da vidimo šta ima tamo. Bundeva. Okupit ćemo bundevu zato što nam to nije bilo bundevo. Ali zato pretpostavljam da će nam trebati sigurno iron neki. Ne znam sad da li je ono iron. Ne, to nije iron. Ili jest, nije. Nije ovo. Ali ono jest. Oh, fuck, kako da dođem tamo sad. Uzet ćemo ono. Vjerojatno će nam biti potrebnije sada. Ok, ajde dođi mi do tina ili šta je ono već tungsten. To je tin. Hoću da nađem negdje kanal, sigurno ga ima. Zato što kad će nam to biti potrebno. Ali najviše će nam... Eno, naše prve... Ovo će nam biti potrebno, onaj chest. Zato što ima puno dobrih stvari u svakom chestu. Nadam se samo da će se moći popeti. Tako. Pa evo kanapa kao što sam ih hteo. Umbrella, Shan. Super. Našli smo kanap, našli smo sve i svašta. Ali nismo našli goodie bag. Koji će nam treba tin. To nam treba sigurno. Šta je ono? Jel? To je, kakav je to zombi, nam znate, ajde dođi. Haha, šta smo to našli? To ćemo staviti ovdje. Ja mislim da onda postajemo brži kada to uzmemo. Ajde uzmi. Idemo sad još dublje s obzirom da smo dobili još. Pa zar nije to lijepo? To je slina! Šta ja to čujem? Šta? Nadam se da ste i vi to čuli. Lepo, još tih sranja. Dobro gađam. Idemo dole. Ako budemo u crkvi nema veze i onako gubimo samo novac, ništa posebno. Ne gubimo stvari kao u Minecraftu. Mi nećemo Minecraft. Mi idemo u pećinu. Šurikena tražimo i sve ono. Pa onda ako bude bila noć. Da ubijamo ne. Joj! Upao sam u zamku. Neku... Nemoj momte da crknem! Šuriken mi treba. Našli smo još malog jačeg slajma. A evo ga još jači. Malo vraćaj se. Šta imamo sve? Ništa. Ovo ćemo vratiti sebi. Dobro, ajmo da nađemo nešto još. Nadam se da ćemo naći neki chest. Ta muzika, to mi ide na odomljenje.
Super, našli smo golden chest, to je jako je vredno, tu ima jako vrednih stvari. Nadam se, trenutno. Oj, šta smo mi to našli, Hermesove čizme. Boots, da. Moćemo jako brzo trčati. Ovo ćemo uzeti, uzet ćemo naravno i torča, to nam sigurno treba. Konopac i ovo nam zapravo ne treba. Dobijem mnogo više irona nego kad sam pre igrao Terrariju. Joj! Crv. Ne, nećeš. Hoćeš. Ajde, dođi ovdje. Haha! Nje. Ok, i vraćamo se natrag, nadam se. Nisam niskonto uništit. O, još ropa. O, pa mi sajnji danas. Uzet ćemo i ovo. Idemo po onaj. Ja sam potpuno zaboravio da napravim peć, dobro to ćemo kad dođemo gore. Dobro, ne mogu da dohvatim, ne da mi se sad. Ali uzet ćemo ovo. Čekaj, su mi dobili silver ili ne iron? Dobro, idemo gore, opa! Joj, mrš! Čekaj da... Šta je ono? Nikad pre nisam vidio zapravo pravo crva u igri, ali okej. Nama sada treba ovo je jako moćna stvar. Ne! Jeste moćna stvar, ali... Nećeš ovaj put, tebe ćemo... Dođi sa mnom ti lepo. I ti. Ajde. Zemlju ćemo uzeti umjesto konopca ovaj put. To su te čizme koje ja volim. Joj. Planiram da prvog bossa koje pobedimo da to bude zapravo Eye of Cthulhu, zato što onda će nama pasti, kada tog bossa pobedimo, onda će nam pasti meteor, samo s nama ne na kuću. Jer onda kad to padne onda možeš jako dobru stvar napraviti, je poznat kao Space Gun. Treba će nam naravno nekih... Treba će nam meteor, neke zvezde koje vam daju ove tu mane za magiju, magiju se dobije naravno kasnije. I ono... Ne, zaboravio sam šta još može, ali... Prilično moćne stvari. Neki bugovi se dešavaju, ali okej. To the infinity and beyond. Uzet ćemo chest... Ja, zaboravio sam onaj chest, ne mogu verovat. Dobro, nema veze. To nema veze. Uiii!
Dobro, idemo gore, idemo gore, idemo gore. O, bundeva. Super. Ej, vratio se. Kreten. Pumpkin. E sad da vidimo da li mogu napraviti peć. Ne mogu napraviti peć, mogu napraviti iron anvil, što će nam zapravo i trebati. Ali možda ipak bolje da zapravo napravimo od tina, ali ok, svejedno mi. Dođi ti. Ti mi trebaš. Šta mogu da napravimo od kamena, to jest šta mi treba za peć? 4 drveta, 20 kamena i 3 torče. Treba mi samo još drveta i kamena. Ovi da mogu napraviti pickaxe od kamena. Da malo to brže, ali to ne možemo u ovoj igri. Daj mi neki goodie bag ili nešto ono ozbiljno, ojoj. Možda to nije bilo dobra ideja. Ovo će nam isto trebati. Šta će nam to trebati? Kupi coin, dobro. Drvo... Opa! Joj! Mrš! Tako. Imamo sada do jedno drveta. Marš, sami se zaustavljaš. Napravit ćemo to sve ovdje, što nam treba za izgradnju. Jedino što ćemo ovdje ostaviti. Super! Možemo napraviti pumpkin helmet. Ovo koliko daje? 1 defense, 2 defense. A koliko svaki traži? Puno. Ok, prvo ćemo napraviti ovo. Onda ćemo kasnije napraviti ovo. Napravit ću zapravo s ove strane. Jeee! Ok, imamo puno stvari. Sad ćemo napraviti tin. Ja mislim da se zapravo može od toga napraviti. Nisam siguran, možda i ne može. Bilo bi glupo da ne može. Možete mi reći da može. Ajme koliko začeo. Crafting, daj mi nešto da vidim da li mogu od tina napraviti. O, to će nam trebati kasnije. To je sigurno topas bar. Molim te mi reći da mogu ti da napravim. Ne mogu, morat ću onda napraviti od iron. Goodbye iron. Eto, evo ga. Eto tako, sad možemo svašta napraviti. Možemo napraviti iron, ali imamo ovo tako da ne treba nam zapravo to. Možemo napraviti zapravo... Napravit ćemo team pickaxe da nam bude malo brže. Fast speed, large speed. Ali ide brže, ovo ide... Da, ovo je bolje zapravo. Znači idemo ovo napraviti. Nadam se da će mi biti korisno. Ok. E sad, pošto vidim da imam puno novčića, sigurno će mi onda trebati nova kuća. Zašto? Zato što će se prodavac useliti. Da, imam mnogo više ljudi za razliku od ovog Scotta. Ajmo to odmah uraditi. Nadam se da imam dovoljno tih. Nemam dovoljno, bravo ja! Umbrella, ela, ela, e.
Ok. Daj mi goodie bag. Molim, zašto mi nisi dao goodie bag? Sad ćeš crčiti ti i ti. A zato ćemo morati još drveta sakupljati, to će biti dosadno. Pumpkin. Pa daj mi neki. Kako je dosadno skupljati drvo. Ajde, daj to. Daj to. Ajmo tamo. Pumpkin. Zašto uvijek pumpkin? Ali ovo barem ćemo moći napraviti bolji armor. Šta je ono? Silver ili iron? To je iron. Bilo bi dobro uzeti. Haha, promašio si. Haha. Nje. Au. Uzet ćemo i ovo drvo i valjda će biti dovoljno. S obzirom da zid mogu napraviti i od zemlje. Ajde, čao. Hermes speed! Uzet ću... počekaj malo, pa gdje je meni tin? Šta ja radim? Stižu zombisi. Superman! Superman! Ja sam tvoj najveći fan, Supermane! Ali moram to ubiti! Superman, znam di si ti besmrtan? Zar te niko ne može udariti? Za tebe niko ne može udariti... Šta je ovo, najda mi zna. Nemam pojma. On treba biti medicinska sestra. Za ovog debila ćemo napraviti malo manje skrovište, zato što ipak možda ćemo zapravo do pola napraviti. Ja sam debil, opet sam sebe zatvorio. Dobro, šta ti radiš tamo da mi je znak? Jao, kako su glupavi ovi NPC nekad. Nek tamo. Treba nam da vidimo šta imamo više. Zemlje imamo koliko. Ali ajde, će biti dovoljno. Biće previše čak možda. Nema veze što je od zemlje. Mora ipak negdje živjeti. Kriza je! Šta je ono? Šta ono treba da bude kao? Joj, beži. Ako ćeš mi već dati, daj mi nešto što mogu prizvati, gdje mogu prizvati bossa. Naravno da ne. Dajte mi još tih dimanaja. Ajde.
Trebaju nam vrata. Stolica. I stol. Znači, vrata. Stolica. Sto i svetlost. Treba nam svetlost. Smitoče. I sad čekamo samo da prodavac dođe. Šta sam sad to upravo uradio? I da li je ovo s YouTube-om? Jest. Čekamo da prodavac dođe. A daj, pojao sam nešto. Nisam trebao raditi, okej, nema veze. Stićemo malo svetla oko... Da znamo gdje su. Gdje je šta. Bundeva. Na ništa. O, Demon Eye. Savršeno šansu. Da vidimo da li će mi dati. Molim te da mi da. To! Dao mi je lens. Tako, sad slušajte. Sada da imamo 6 ovih lenca kako bi mogli napraviti nešto se zove Suspicious Eye. To će nam trebati da prizovemo Eye of Cthulhu. I to će se desiti za nekoliko epizoda. Zato što ćemo nam morati napraviti i luk i sve ono... Sranja ostalo. Okej. Mislim da ćemo ovdje sada stati. Ali ono, sad smo dobili puno stvari. I čekamo da se prodavac pojavi, a to će vjerojatno biti kada izađe sunce. Tako da, ako vam se svidio ovaj video, šerujte, subscribeujte, lupite to like dume kao najveći kralj koji ste kad bili i vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav!